Pogrešili smo, dobro. Hajde odmah vodu ti vrede! Dobro, ponaj mali podi da promaši sako nisam prijeli. Ajde odmah god oglaš taj u republika, ne možete da stimo. Ne možete da stimo. Gdje si vidi? Ćao. Ajde, neći da... Pa ja ne mogu gasiti. Ne mogu gasiti. Jeste, on tamo sedi, na pašio. Jeste, jeste on je. On tamo na taj panj sedi. Kako su bili sekli, on bi počeli. E, stara, 3 dana, vraćam.
Mišo! Ajde, molim!
Dobar, naša. Više, više, više! Dobar. Ajde, ajde, ajde! Ovdje je opravo. A, onda je opravo. A, zna neki. Aj, čao. Ajmo,
Znaš koji skinec ko napravio sad? Opta. Banana. Sve se prepo. A što mora izađe? Ne treba je tu ustavno. Hajde kurva, da je glavu ne gledam. Hajde pravo gol! Bravo, bre, vidi se sve, ne. Šest, crveni, ja. Ozbiljno vidi se sve. Samo što se ne vidi igrač. Treba malo se zoomira, malo da... Pa na gogu je vidi tu sve. Telo. Snima se na ovom. Zimiram to. Sme njih je Betus. Sve se vidi jebe pusta. Ajde, sad ću ti. Ajde,
Ajde!
Nećemo od gore polirati. Evo, izi, Da, pa sve se vidi, cijel teren. Što mi imaš ti došao da je u Vukstvu te teba? A da se da... Eto je Aldić, ajde Aldić! Ajde Alda! Ajde Mali! Bravo! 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 Prošao utakmicu. Da, htio mi nešto valjda. Pa smo bili zajedno u hotelu, pa šta mi. A koji broj to? Oho, se što tamo. Hajde pravo gol. Bravo. Bravo preko, ima tamo koji ide. Koji mi kad. Vraćaj. Ne valja, ne mi da. Hajde. Hajde, hajde. Ovdje ne daj Bož da uglizaš neko, daš je ko peče na travo. Previše ima i ti. Ovo je retardiran brej, kaže ovamo, levo. Hajde sad tamo neko budu. Sad će ja pravi.
Jebete moj prst. Jebete moj prst. Znaš kako će da bude? Ja se obrušim. Ovo je power band, niti ne spavi. Koliko ima? Zašto? Snima jedno povremeni, čelo. Mislim da je 500 godina drugo povremeni, što kupi se spavi. Daj mu! Druga strana, tako! Što ima sredinu terena goli, jer je ovaj. Ajmo još! Ajmo još! Ajmo još! Ajmo još! Ajmo još! Ajmo Ono tu stoji na sete kad će ja pati. Vidi se vidi. Se vidi. Hajde, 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 hajde. Ha? Nije dobro. Steren ti kura. Ma kako sam tišao na peci? Ne šuo. Šta? Čusti. Ovo jako. Ovo neće da se izbaci. Ne, to da. Samo će se izbaci. Ili ako bude... Koji gol? Nije bilo gol. Ako bude neki dobar gol. Koji će se promašati? Da li su gol? Nije bre. Da li gol? 0-0 je bre, rekao čovjek. Koliko? 0-0. Ja ono što su da se izbaci, da će misli da je bilo gol. Gdje pusti? On ne prati, ja ne razumijem. Nije dođe smijeti.
baš da bude. Nekto pravo neko. Što ako će bolje da će? Zanimljivo je, da što ti nas nemaš. Ja ne gledam, ima neće više. Stavi bre, u kutu. Spakuj to i čao. Gdje se ostavljaš? Ovoj stavak ima 800 kila, ne može ga nosiš. Gdje ostavljaš to? Ovdje. Ne znam. Milenu, kod vam čovjeka. Milo, ovo da bi. Šta ti mi je? Pošto je prvo svjetsko rata, pravi. Ovo? Pa da. Moj pravi, bravo. Gdje sedi, bravo. Ej, to sudija! Što ti otkaze? Ođe. Ovo je što je snimljeno, beton snimljeno. Pa beton i snimam, lopta ode ovam, ovaj snimljeno. Kako, kako, kako? Daj, pazaj! Dojci, sve mi gaže. Neske, gdje ga nema? Nema mi. Nema što se guramo, nas pet ovdje. Pet je sminke ovo. Držaš? Gdje je kešnik? Gdje je Ode ovako, da se zmiro. Sam upali samo na akciju. A, zovu. Ovdje piješ na mene. A, ja sam na stadiju. Ima samo kik ima. Ne. Gubar ako ne mora. Ima tamo. Jo. Ne znam, nemam nikada. Ovo ću malo, je dobro. Hajde. Bolje da ima ovo ne ništa. Ovo je ništa. Bolje ništa ne ništa. E, to isto. Loka, vrata! Mi se imam propustiti na vrata. Sam dobro što. Kirik sam. Svarno? Sam sredo sa punom. Mogu ti, znaš, ovako ti su punom vrata. Dobro, tu je. Ej!
Sad će do novih kutora. Evo druga Švele, 20-ka! Sama Švelju! Crveni karton! Lazo! Pa šta kaže on? Gledaj, prodaj ti kamerama, imamo neki. Gde? Si lud, bata zoom. To je zoom, brate, kasete. Nisam se čuli ovo. Ovo je lakše malo, sve na mene. Bravo. Pa gdje se puni. Evo ti. Evo ti. Evo, gledaj. Sad će pa isi, pa mogu. Mora tako. Mora da sada, pa treba da... Treba da... Ponere malo. Sva zavrni. Ovo je to. Ovo je to. Druga, ajde. Stavi ga ovdje, ali ne možemo. Ne možemo, će paniti na pola minuta. Na drugu, na stranu ona. Na sve ovako. Šta? Šta ti ga ubati u kablu? Neću, ne znaju, gdje si ima neku ruku. Širu. I kad cimam, bam, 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 sve tri. Hajde, hajde! Još još slavi, tako je. Prvo, prvo. Daj mu tamo u sredinu. Hajde! Hajde! Dobar naš. Evo. Kako ne valja, bro? Pusti!
Ajde, poluvreme. To je ti petica, što hoćeš? Gle. Ajde, Baćke, ulazi. Pridolazi. Se pegla. Nam ste pičke do sustoske. Alo, samo ću te dvije tono. Koliko tre je jedno? 45 minuta polovrijem, plus produžet, 50. Pa ono, pauza 20 minuta i još 50%. Ajde, sej, hrvi, imam još jedno ovoliko. A samo što ću ovo morati, sam do hranju. Kad se ovaj folira, 3 dana je. Ovo je kao. Pauza. Oko 100 minuta najčešće se pravi. Ja, mi je ono, betonska liga. 3 minuta traje sve lupa. Gledajte, mi neće kao. Dobro. Kaču ga lažno. Vidite. Vidite. Neće da te pušti! Ajde, Andiću! Ajde, Andiću! Eto je! Pitiš ti ga malo! Šut! Ajde, ajde! Preko! Nisam sumnjao, nego hajde neko da provede. Nevjerojatno ti da. Ao, mali. Malo vremu kažem. Bože, da ti je tvoj. Sedi, Čeru, evo, ovo je lepo. Da, ovo. Hajde! Ajde! Kaži! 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 Ajde! Kaži
A što ovdje možda vidi lečenje?
snima, tako što je krova igra. Peta betonska. Ajde! Ajde, ajde, ajde! Boli me glava, ja. Svarno, na vetar ovdje jaš čeličnu glavu imam 100%. Da, izgleda. Ajde smo u ljenju, to je izgleda. Trener, sedi da ti ne dođe. Daj mu karton crveni. Da, da. Dođe Rutanski tu, pa će da vidi. Da pitam Miloša, da snimam. Da pravi. Nešto da piju tamo. Ajde! Šut! Ajde! Vreme! Da ćemo pomogli da postavimo dosta da snimamo. Da. Imamo samo za 20 samo. Hajde pravo go! Prijeti! Bolje.
Sajko? Na, mi neko pljune. Bravo! Hai, nu vrei. Igre, igre. Ce faci? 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 Da, mai. Ce, ode zoom, ode od zoom. Da. Sumire, sumire. Hei, idem u kazi, ču. De desk nije, desk nije. Kako da je dovo? Ono i ti jebe mora da držim na tavnici. Ne, pada, pada. Što ono neka hitla kamera. Tako se. Ja sam se dobro, što je telo gdje što je zesu. I tak se da mi. To ovako prš. Ne gotovo. Ne gotovo. Izvadim 200 dina iz džepa, nego neće kaže, jer ima pare još. Druga, druga! Večera sam da vršim. Velju, druga, velju! Čekaj, što ti što ti kaže? Naša! Ićem druga, jedan i mati, velju! Hajde sad! Dobar, hajde, op! Kako si vrlo, Dima, samo 30 dinara, ma kako? Sam, sam! Juri ga, juri ga! Čekaj, čekaj! Napol je našo! Hej! Sudija! Sudija, evo ti! Samo ti bolje glavu to na tom. Vizi ba, o, gutovo se to. Jo, go! Gledaj, kako je to. Ovo ima kapuljača. To što ti neće nosiš kapuljaču, pa ti se opet sjebu jajaće, vidiš? Žala bi ti, nisi nešto, stvarno. Ovo je pravo. Hajde, hajde! Sad pa da gole presa Dilja. Kako tako su vam? Pusti, pusti! Dobro! Daj mu! Hej! Palo jače! Da! Sudija, šta je? Ne, šta je pazi, ne. A oni se bude sve ne... Nije trebno. 14, 15 minuta sada. Škola sad. Jako mi boli glava. Evo da ga nosi. Ajde, evo vatra, brevi. Siguran netko da ti ovo snima? Da. Nisi kak se vrti, upraznao sam. Nije. Ajde, gočki, ustani. Čuti, bre! Ajde, jebemo mater, noć se dok izbaciš gore. A neka je... Ome, daj, tako, ovaj. Ajde.
tu mi nemoš sad da čekam vidi kurac, daj. A. Da, što ćeš metiti u kakiju. Što mi ilaš? Pršat! Ko grantić je? Ko vrba? Ko vrba? U njima ćale isti. Gle, ko vrba? U meni ćale ima pojavne. Pa evi ga, vrbica. Šta? Šta ništa ne dao? U meni je nokta bila za tebi. Tebi je avdulj. Bravo! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Nije gol, bro, što je gol. Nije gol. Kako bila je zora? Nije gol. Jebe, molaj ga, ja bih smao u pokladu. Nije ovaj priča za vrb, vrba, vrba. Aj, stani. Zora, kule. Dobre, dobro. Hajde, popravimo sad. Sa zima i na seri. Kako go? Pusti golman, šutiraj! Ne! Dobar Maša, ajde, ajde, crveni! Pusti mu njemu! Eno ga! Dobar! Sredinu! Idi, idi u gol! Ajde! Ajde! Da igrate kuge! Gde sad? Ajde! Ajde sad! Brže! Daj! Učim ko zbalim se, stvarno daruješ više. Da sam gore. Govna, mamu mu jebe. Hej, ila, što ti pravi? Daj, hejde. Gdje u bajču? To je gud. Kocki. Jo, gdje nokta? Gdje u smicu? Gdje igre jaci? Korner! Korner! Sigere da ti gasim. Riba. Riba, sigere da ti gasim. Ne, igle. Ajde, bre, smirite se, ćeš ih pitka sve. Da. Ja ni ne jedu. Ožiš. Ajde, ću udariti tu to koleno, polomit ću ga. Do, evo ti, tike, jarni. Gdje moja se rekao da mi je? Do, da se ovakta. Nemoj pa ići sunce, molim sjemo, znaš kako bi bilo lepo. Kako? Sunce kako bi bilo sjemo. Evo ti. Hajde! U gol, bravo! Sad, šut! Bravo! Hajde, hajde, još malo! Čujem! Gledaj, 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 Sad ću malo gledat. Ne ruke ti malo. Reci što je bilo dobro da ima 20. Ajde, evo, sunce izašlo, ajde, sad gol. A ko će se pati? Ijo, neće šutim. Desno! Idimo! Desno! Šta desno? Idi, jedan, idi!
Dobro, krenuo Superman punch, uradio si ide. Superman punch. Par put. Pusti, uđi! Idi na sledi! Fili se. Kule se. Znate, boj ću skriš, ti kao pič. Što ja? A, ovo je malo. Sad samo jajem se. Da, budem. Nemoj da ješ govno, ja sam dao tebi se semenke. Da. Jak nam je prljeva do bola, jebaš tu sto. Znaš? Ti bola još jedna. Budem trajit, nastavi se. Ne bi bilo nastavila, mislim. Hm? Nastavila. Samo? Majke. Jebo, pa kad je kraj? Bombardovanje. Bam, bam. Kut snajper, se brega. Onda ću pobegli svi. Beli minus koje. Tako! Leske! Pusti! Ne stigne, ne stigne! Ovo su fanate, ima dole. Vidi su oni prošli da je bilo. Da. Da li ima ove ograde gore? Da. To je bilo perfektno za svim. Ova bandjera mrtva da je sa strane. A mora tu je bilo? Nije, reflektor to je van trenutno. Da je ovdje, ne iz Napolja. Gledaj, kako sad snimiš ti korner? Ajmo, crveni! Šut! Pusti! Nemoj malo sa strane. Ajde, golman, dođi! Pa, mora se uglata, gotski. Pa šta je, dižeš? Dobro, dobro. Ne pustaj ga, idi na lopte! Šeminko, smiri se. Ajde, crveni, što je? Za meni, od Šeminke. Za meni. Bro. Ajde.
tamo. Hajde crveni! Hajde! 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 Hajde, hajde! Hajde, ti bro! Trojko, stoj! Ne lomi mu nogu, jebe! Bajče da nam pomaže. Ajde. Sad ne znam da sam. Ko? Ima pravi kinu. Bajče. Bajče. Ne znam da sam. Ma. Da sam pada gol. Može sad ne pada. A uče ću mi da ne pada. Nadam kako. Ne za auce, ne za auce! Druga! Druga! Hajde u gol! Idi, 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 gol! Hajde trojka, bravo, hajde op! Do je 3-0 još. Pa da je 6-0, 6-0. Pa zrađa! Ide ulazno! Ha, pa čuti. Hajde, trudi, što je? Idi, idi! Bravo, bravo! Hajde, ajde! Hajde, urat od cifre, što je? Čekaj! Dobro je, gore, da! Napolje, gore je! Zavlačite se! Daj preko tamo! Pa dobro! Još, još, Veljo, još, Veljo! Još mu moram pregriti, ajde! Još! Gde ćeš, Veljo? Tamo, tamo, u gužu, jedna... Dobar! Opa! Stiži! Dobar, naš. Ajde, Juri go! Ebe, dojka, bre, šta pečiš oko je, bre, tu! Idimo, bre! Be, bre, dojka! Polojimo noge, bre! Prenogo, bre! Bravo, bravo! Ajde! Pa gde se okrećete u tri pičke? Evo, ajde! Gde? Gde mi što radi? Evo go! Ajde! Šta je sad? Sad se puto je ovo, igra je za Feniks. Feniks je došlo, igra još tamo nekako. Pa i Feniks. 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 Znaš šta ovo je. Po igre, brže moramo izaći sa ovom pokrije. Hajde, bravo, go! Zajedničkim snagama. Puše kurac. Daj, ajde! Daj, bre, daj! Hajde! Bez!
se uvaja. Valjao je se ovdje. Daj vamo, daj vamo, daj vamo. Gledaj ovo, moj. Šta je bilo? Pa to je za auta, ble! Gdje su se auta? Vamo je zasad auta, izve ovako ovdje. Da, ne se. Hajde, sad si u! Gdje su šnajci? Pa ja se ovaj judo, meni se baca. Sve da? Čekaj, gdje da dođu u šestaj. Nazad, ovdje bio nazad, alo! Napolje, Goranić, izađi na 16! Ugao! Ugao! Ovo može gol. Evo ga, peti sudija je tu. Na 16 izađi, halo! Neće. Sorry, oće. Još napolje, na 16! Osto! Op! Evo ga! Bilo glavu u glavu. Napolje, napolje! Još napolje! Evo, evo! Gol, evo! Kako gol? Staj, staj, ovo je bolje. Naše, naše, lopno. Ajde, ajde! Ajde, u lopno! Korno! Tri korno! Снимам порнище. Три кодки. Слушай, камера. Рука! Još 15 minuta! Ostani tu mali! Orbit pozvali! Da, da! Ostani! Ajde, ajde! Šta je, 4 minuta? 3-1, ovdje je 0-0. Vidi, Andrzej, evo ljude! Evo ljude, evo ljude! Evo ljude! Ajmo, ajmo! Ajde, govole! Ajde, mi je tušta. Bocevenke. Nemoj tuda! Služili su, lopove. Služili smo, mi smo da ne, bacim sad, daj sad vidim malo šta smo udari. E, tako. Ovdje, ovdje, što je, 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 Gocki, Gocki, što je stavio? Udrali meno, pa da drži svi. Ti daš ti mi. Mazuko, majzu. Pajću, ajdemo. Što umre za dva dana. Ko što je, jeli golman? Da vidu se pravi da ne zna. Idi, izvedi. Vasilić, izvedi, slobodi. O, dobro, da. Vredi Vasiliću ti! Ovo biće pati. Prođe vreme. Uti ovo. Kad iđe mene da te na kanka. Nisu kod njega. Gdje ti njega? Tu. Ajde, ajde! Ajde, crveni! Baci mu! Pravu gol, man! Pravu gol! Sam! Evo sam! Lata, lata, lata! Ne znam što je pojet do futbola, samo tu ću za lopta. A je, bem! Lata, lata! Ajde, skoč! Su kod drugi glavom, bro! U šestu, staraj! Zunimo jednu. Ne znam da igraju ono. Bravo. Ovdje si takvim ti koji gori, jel tako? Kako manju ne igraju. Hajde, crveni! To ti kažem. Odam, buje desko manju. Bravo, igre, sam! Bravo, majstore! Bravo, bravo, bravo!
Ajde, uzmemo u dvije. Ajde, uzmemo u dvije. Ajde, bre, brže malo, treba. Ajde, šušarku. Alo, ajde. Naš sa crveni. Tako. Dome, dome. Ajde. Sam je. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ko je kapitel? Bravo, Tisa! Ma idemo kući to. A čekaj da se završi. Ok, idemo. Jo, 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 Zavisno kad bude gol, ovaj stani. Nemo, zato idu kurac put. Gole, gde mikro? Ovojte! Kako se to čita? Ovo je gurno! Teče, šta je šilja? Šta ovo zoomiraš? Šta se vidi onda? Gol, bale! Bravo! Pa kad nije vaša, samo se življavate, kad treba se plati, onda niko niče. Da, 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 da. A je? Ne. Ajde! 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 Lezi s kamer! Evo, pane! Jao, jao, jao! Aj, u miru, tu nešto se gubi. Aj, čovjek, kreni kod će. Ajmo. Ajde, ajde. Ajde, pakuj. Dobre, evo, ti imaš 2 minuta do kraja. O, pada neki čovjek iza. Kada stoji s kamerom ovako. Kao neko. Pa zove čovjek iza pada. Koba! A nema od ovo ništa. Ajde, ajde, skrač! Ne, ajde, bani! Daj!
Koliko ima do kraja? Ajde, Silva! Lopta, Igore! Lopta, lopta! Evo naša, evo je! Probaj, probaj! Pušti! Gotovo, nema više vremena! Pa što je da jebava? Uglo ne, ne znam. Teži tamo pre bojdu. Petro, kraj plus. Somborci, niste džabe dolazili, bod je koku. Pa nije, loš, naši su loši. Znači penal u 101. A pa sad, pa. Teži bre, pa. Još napri, zranjimo, ej! Imati sad za vaš, naš Ota, naš Igore! Oj, daj, daj, da crveni! Šuti u gol, nema golmana! Šuti u gol!
Valjo! Gde onaj, gde onaj bić? Ajde, više! Ajde, druga! Ajde, Hop! Hajmo do dnevnika, sudija, do dnevnika! Treći dnevnik, treći. A, pita pomoć! Bravo! Hajmo, Stefane, sad će kraj.